Govoreći o svom detinjstvu, dr. Momčilo Vučić kaže: "Živeli smo u siromaštvu, a bili smo bogati." Taj životni period opisao je u knjizi Ulica mog detinjstva. I danas je ta ulica ista za mene, jer ja je, kad prođem tom ulicom, ja je osjećam onako kakva je bila u moje vreme. Inače, svako ko nije doživeo u ono vreme, to je sve otišlo i bespovrat. Znači, to se nikad ne može da vrati. I zato mi je veoma drago što će ovo ostati dokumenta to jednom vremenu koje je bilo divno i pored rata i okupacije i nemaštine i gladovanja i tako, stvarno lepo vreme koje treba da bude za primjer da danas isto možemo da budemo srećni pored svih ovih nedaća. Ako posmatramo tako život jednostavno, pošteno, iskreno, da pomažemo druge, da bismo i mi bili pomagani. Dr. Momčilo Vučić bio je profesor francuskog jezika u gimnaziji Pirot. Radio je i kao sekretar za obrazovanje, a potom je zbog posla otišao u Pariz gde i danas živi. On ne krije da je veoma nostalgičan za svojim rodnim krajem, što je prikazao i u knjizi. U jednom od šest poglavlja autor piše o radu na doktoratu koji je izuzetno značajan. Moj doktorat na Sorboni, mislim, koji je, ima veliku vrednost zato što u stvari dokazuje da je naš narod inteligentniji nego prosek Evrope. Onda sam doprinjelo da naša deca idu masovnije u naše škole, da ne bi zaboravili svoj jezik, kulturu, identitet. A ja sam to radio iz ljubavi i od toga nisam zaradio nijedan dinar i ne treba mi. Tako da sam ostvario dve velike želje. Sačuvao sam moje detinjstvo i uradio nešto što je vredno za naš narod, za Srbiju. Knjiga je prevedena i na francuski jezik. Izdavač je Muzej Ponišavlja.